Ispričajte mi poslednje ovo što se dogodilo. Kad je to bilo? E pa to sam bilo jednog četvrtka, mislim da je bilo 6. ili 5. ne mogu da sjetim više. Tu sam čistila i onda sam samo... Pa bili ste pokretni, znači? Da, hodala sam sa dve štake. Aha. Znači, hodala sam s jednom, ali sam videla da sve manje mogu. I onda su me ovi ovdašnji lekari dali malo terapije. Rekli su malo da vežbam, mišići su počeli da mi slabe, mora da vežbam, da mi to bude kao umivanje, što mi reče jedna fizioterapeutkinja. Znači, svaki dan mora da vežbam da bi mi bili jaki mišići, da bi ja mogla da se krećem. I ja sam hodala na dve štake i slušala sam se, znači, po kući, da sve što sam mogla, znači, na primjer, veš kad se opere, ja zovem komšiju da mi iznese gore na sprat i ja polako se popnem, držim se za držač i polako se popnem gore, prostrem. Komšije mi, na primjer, su mi unosili drva, znači sve ono nešto teško što nisam mogla, to su mi oni radili. Rekli ste mi da nemate nikoga i da niko ne pita za vas. Ne. Ne. Imam neku rodbinu, inostranstvo, ali njih uopšte ne zanima. I ovo Banjica, ispričajte mi to šta se dogodilo. Pa ništa. Kad je bilo to? To je bilo, znači, 5. ili 6. ne mogu da se setim, kad sam slomila nogu, ali ja sam je slomila... 5. ili 6. Kog meseca, koje godine? Septembra 2024. Znači ove godine. 2024. Sad u septembru? Da, da. I šta je bilo? I ništa, ja sam tu čistila i onda sam nekako potklekla. Ali sam i u isto vreme stopalo iskrivila. I samo je reklo krc. Ja rekao šta bi sad ovo? Ma rekao možda nije ništa strašno i ja da krenem, ne mogu da krenem. Ogroman bol. Znači samo sam sela dole na beton, u jadovitem, znači u najvećim bolovima. I onda sam, pošto živim sama, počela da vičem ovu komšiku Slađenu, Slađena, Slađena. Znači, nema niko. I ona je došla, šta je bilo, rekao, zove hitnu pomoć, ja sam slomila nogu. I onda su došli, odvezli su me, snimili su me. I rekli su da sam slomila butnu kost. Hitna pomoć odavde naša, u našu bolnicu. U našu bolnicu i da tamo treba da ležim. Doktor Bojan, onaj mlad doktor, malo tako s nosom. Dobro. Pošto ima, mislim, dva Bojana, ne znam. Da. I on kaže, Suzana, slomila si butnu kost, ali imala si sreću, kaže, kako se slomilo, ovako je kostka u kosku otišla. Znači, nije mrdnulo, ne moramo da ti nameštamo to. I stavili su mi longetu i onda mi on rekao, mi ovde treba da se ti operišeš, mi ovde to ne radimo, niti radimo u Nišu, moramo da te šaljemo za Beograd, tamo gde si lečena na Banjicu. I oni su me poslali, tamo su me primili i došao je doktor Vladimir Gajić. Ja sam primila u ponedeljak, on je došao utorak u vizitu i... Otkrio me, pitao šta je, kako je, ja sam mu sve objasnila i da sam imala operacije tu i da sam dugo lečena ovde i sve, kako to. I on je rekao, ja ovo ne, znaš šta kaže, to ti se slomilo zato što ti se iskrivila kost. Da se nije iskrivila, ne bi slomila nogu. Nego kaže, ja to ne bi operisao, ja bi ti stavio kao neki aparat što ide neke šipke u kosku i sa strane ovako ide. I da hodaš na štakama. Rekao, dobro, doktore, kako vi kažete, mislim. Da ste u njihovim rukama, kako kaže doktor, pa je on učio medicinu. I onda on dolazi posle 5 minuta i kaže, ma ja ne bi to da ti radim, zato što kaže ovo, tebi i druga noga bolesna, znači nije zdrava. Ne daj Bože, ima kaže da je opteretiš i da ovo, da je, ne daj Bože, povrediš, onda šta smo uradili, onda ništa nismo uradili. Ali zanimljivo je da mi je on pitao kad sam slomila nogu, pošto su me tamo odmah snimali, znači, i pluća i nogu.
I ja kažem, pa sad u četvrtak. On kaže, kako, koji četvrtak? Preko sad, doktore, što je prošlo četvrtak. Kaže, ovo on izgleda tako. Ovo izgleda kao da si ti slomila nogu pre dve nedelje. Znači da je počelo da hvata kalos. Ali, kaže, pošto su me tamo pitali, jesam imala bolest pluća, nešto, ili grla, ja sam rekla da sam imala koronu od 20. do 27. Avgusta. Jer sam bila prehlađena i kad sam išla ovde u Pazarskoj ambulanti, vršili su mi test i rekli su da sam pozitivna na koronu. I onda je doktor rekao, kaže, ja bi te operisao, to bi ti slomio kost na dva dela i stavio bi ti šipku. I, ali, kaže, pošto si imala koronu, mora da prođe mjesec dana zbog zgrušavanja krvi i tako. Rekao, dobro, doktore, kako vi kažete. Ali, kaže, poslaću te kući, jer nema zašto da ležim tamo. Ja sam poslata kući i tu sam ležala 10, 15, 8 ili 9 dana, tako nešto. 10 dana.